Kaže, brate, znači čekaš, tražiš čerku, jel? Čerku gdje, i ženu. U kom gradu? Ne znam kog grad. I čerku i ženu, jel? Da. A koji grad, ne znaš? Ne znam, ne znam. Samo u Njemačkoj, jel? Da, Njemačkoj, ne znam kog grad. Lidija se zove, jel? Da, Lidija, to će se nađe, razumim sa, će se nađi to. U selu? Lidija? Da, selo, selo. To Lidija se zove čerka. Da, da, čerka, čerka. A žena? Žena, da, ovaj, isto ime, isto. Isto Lidija? Da, da, isto ime, dve ime ima Lidija. Da, da, da. Isto. Pa dobro, eto, ako vidi ovaj video da se javi. Važi, važi. Okej, okej, važi. Evo, ovaj, kako ti zoveš? Ja se zovem Marko. Marko, evo vidiš, Marko meni pomaže ovdje za, za uvoz. Da. Ovaj, robe. Inače, to ne može da se nađe nigdje. Nigde, osim nigde. U Srbiji, čovjek prolazi ovdje, kaže, ja ću ovo sam da utovarim, svaka čast. Da, ajde, ajde.